Pratite večeras utakmicu između Švajcarske i Srbije. Za koga ćete navijati? Za Srbiju. Šta mislite, kako će rezultat biti? 2:0 minimalno. Kako su se do sada naši pokazali? Dobro. Jel su mogli možda bolje ili? Malo da, ali u suštini dobro, odlično su. Imali su neke odlične delove. I za kraj, da li imate neku podršku za njih, poruku podrške? Želimo im sve najbolje i da pobjede i da ide u sredine finala. Da li ćete večeras pratiti meč između Srbije i Švajcarske? Da. Za koga ćete navijati? Za Srbiju. Šta mislite, kako će rezultat biti? Pobjeda Srbije. Jel imate neku poruku podrške za njih? Samo da. Da li ćete pratiti večeras utakmicu? Da. I za koga navijate? Pa navijat ćemo za Srbiju. Šta mislite, kako će proći? Da li možete da prognozirate neki rezultat? Nadam se da će se pasirati. Vjerujem da Srbija ima dobru ekipu, vjerujem da može pobijediti Švicarsku, da će se pasirati dalje. Kako vam se čini, kako su se do sada pokazali? Pa dobro, to je manje više očekivano, možda je trebalo malo bolje protiv Kameruna, ali otprilike tu je tu. Da li ćete pratiti večeras meč između Srbije i Švajcarske? I za koga navijate? Pa, podrška za komšije. Šta mislite, kakav rezultat će biti? Pa, mislim neki 2:0 za Srbiju. Odlično. Kako su se do sada pokazali po vašem mišljenju? Pa, bilo je bolji tim nego prije. Vlahović, top igrač, tako da očekujem da će biti dobro. Da li ćete pratiti večeras fudbal između Švajcarske i Srbije? Za koga ćete navijati? Šta mislite, kako ćete se plasirati? A vidjet ćemo, to je ne znam. Jel imate neku poruku podrške za njih? Pa mora se boriti se do kraja. Da li ćete pratiti večeras utakmicu između Švajcarske i Srbije? Da. I za koga navijate? Pa za komšiju normalno. Šta mislite, kako su se do sada pokazali? Pa da su nešto pokazali i nisu. Mislite da je moglo bolje? Mislim da će ova treća da bude popravni, tako da mislim da će kvalifikovati dalje. Znači mogli su ipak bolje? Pa mislim da su mogli. Šta mislite da im je nešto falilo? Šta je to konkretno? Ne znam, možda malo više te nekakve energičnosti. Imaju one ekipu, imaju lijepi igrači, imaju poznati igrači, igraju po velikim klubovima. Ali što se tiče prestacije tako. Jel imate nešto da im poručite onako sad pred... Da pobjede, eto, da nas obraži, mi smo komšije, tu smo, shvatite, pa zato. Da li ćete pratiti večeras utakmicu? Hoću. Za koga ćete navijati? Pa za Srbiju. Šta mislite, ko će pobediti? Pa mislim da bi Srbija mogla. Kakav rezultat otprilike? Pa možda 2:0. Odlično. Šta mislite, kako su se do sada pokazali? Pa, glavni su bili, ali mogu biti bolji. Bilo je nekih malih onako. Da, jel imate neku poruku podrške za njih sada? Ništa, samo da pobjede i naprijed. Tada ćemo se svi radovati.